novoj epizodi. Kad je posao u pitanju, stvari baš neće ići kako treba. Što? Jesam, otišla sam, videla sam se sama sa njom, pa mislim, neću otići tamo da se selim. Ćeš da se seliš? Pa ne znam, vidim ovde neku promenu kojom nećeš biti zadovoljna. Kako pomoć? Što idete s Anđelkom na ručak? Zašto? Jel misliš da Žana ne bi imala ništa protiv da odemo kod Marka? Dobro, šta, šta, boso, kako iznenađenje, govori malo konkretnije. To neko ti radi o glavi, ne? Ko? Od jutra do sutra, večeras u 19.05 na Prvoj.